Dragi prijatelji, poštovani gledaoci, televizija Luna na YouTube-u, nalazim se u Beogradu sa predivnim ljudima, dragim prijateljima, Daniel koji vozi. Ćao! Pozadi je njegova supruga Bojana i dečica preslatka. Evo, samo malo njih da slikam. I evo je moja sestra. Evo je tu Ružica i mi idemo ovako. Oni su meni pripremili, čekaj ovako, mene ću i Danilo da slikam, pošto samo mi volimo najviše da se slikamo. Malo da se okrenemo. Idemo na secret zadatku smo, znači na tajnom smo zadatku. U stvari nije baš zadatak, ali oni su pripremili za mene dva iznenađenja. Ovo je prvo iznenađenje i sada će da čujete Danila, on će da nam priča gde idemo, šta radimo, a ja snimam u krug, snimam nas i uopšte ne znam šta nas čeka, vidjet ćemo. Evo sad smo, možeš Luno da snimaš tamo malo. Da. Sad smo ušli u Topčider, došli smo iz centra grada. E, to je super. I idemo polako, znači, kroz Topčider na našu prvu destinaciju, to je iznenađenje za Lunu. Ja verujem da će to jako da se dopadne, jer koliko sam pratio do sada, mislim da nije bila tamo i mislim da će jako da se dopadne naš izbor. Tako da, još uvek je držimo u tajnosti. Luner, možeš da pretpostaviš gde idemo? Ne, nemam pojma, uopšte ni da pretpostavim. Znači, stvar... E, dobro. Idemo još. Još idemo. A šta je ovo? Ovo je crkva pored Topčiderskog parka i ovo je... Pana, ovo je konak, jer tako? Da, Milošev konak. Imamo sa desne strane. A ovo je crkva koja? Ne znate, a? Uf, ne bi znala. Okej, pa... Znači, ovo je Milošev konak. Ovo je Milošev konak, tu često idemo sa decom. Jo, kako drvo prelepo, ljudi. A to je inače, jedan od najstarijih hrastova. A ja. U Beograd. Ja, a ćemo istim putem da se vratimo? Možemo. Ne, mislim, ne kažem, ali ono drvo snimiti. Jo, ljudi, pogledaj kako je prelepo. Poće, misliš sada, a? Tako, hoće. Ajde, važi, jel to može da se prođe kolima ili da izađem? Ne smeta mi ništa. Ne smeta mi ništa. Kakav hrast. Mi tamo vozimo trotinete. A mogu nju da snimim? Srećo, kaži mi, zlato. Mi tamo vozimo trotinete. Nisam razumela. Trotinete. A, srećo. Ajmo da vidimo hrast. Zlato, kako si ti prelepa. Kaži kako se zoveš. Pa će da gledaš posle sebe na YouTube-u. Kaži kako se zoveš. Ne, budi dobra, kaži kako se zoveš. Kaži mi, srećo. Dobro, kasnije će. A mi idemo da snimimo ovaj prelepi hrast. Ja sam se oduševila, nisam se odvezla. Evo sad ću, ja ne snimim. Ja ću. Jao, pa ja sam se oduševila. Ovo je, ajde ti ćeš da mi kažeš više, znači, Daniel, o tome. Ja i ti ćemo da se slikamo, pošto oni nisu baš za slikanje, a mi jesmo. Mi volimo da obilazimo. Da, da obilazimo turističke ture. Ima još snega, evo pomalo, vidi se. Malo je ostalo snega. Da. I šta kažeš, ovo je sada najstariji... To je jedna od najstarijih hrastova u Beogradu koji su ostali. Sad ću da proverim na internetu, a mislim da je baš jako star. I ovaj deo, kako se zove sad cijelo ovo? Ovo je Topčider. Topčider? Da. Ja, pa ovo je stvarno predivno. Topčider i verujem da je ovde, ovo sada je prelepo preko leta, verujem da je prepuno i prelepo. Ovo je nevjerojatno, jao, ljudi, koji hrast, pa ja ne mogu da verujem. Ovde inače, tokom leta, imamo, dolaze ljudi da ode konje, male one ponije, i onda se deca tu voze na njima. Pa to je prelepo. Super je za zabavu, sveži je vazduh uvek i nije velika buša. Jao, pa ovo, Danilo, ja ne mogu da verujem da postoji ovako nešto. Pa ja bi ceo video snimila, posvetila ovom drvetu, verujem. Pa ja sam, verujem i ja sam fascinirana, ljudi. Ja ne mogu da verujem, stvarno. Pogledaj koje grane on ima. Pa ovo je kao sveto drvo, majke mi. Ne, ozbiljno, ja se ne šalim, ja ništa. Sad ćemo da pročitamo tamo. Ja ništa slično nisam videla.
Videla sam hrastove. Evo Topčider, prvo. Tu. Evo crkva, znači ona tamo preko puta, to je Svetog apostola Petra i Pavla, tako se zna. Da. Okej. Okay. Ovo je put kojim smo došli, znači ovako. I sad smo ovde kod konaka kneza Miloša. I to je u stvari platan, znači Topčiderski platan se zove. Jao Bože, pa zato ja to nikad nisam u životu videla. Miloš je konak, zgrada najkrajiši konak mata. Okej, okay. To je to, idemo da vidimo. A šta je ovo mesto za fotografisanje, foto neke... To se obično, kad su svadbe, mladenci dođu na to mesto, na taj mostić, pa prave fotografije. Predivno, jo Bože, koji platan. Znaš šta, znači to nije hrast. Nije hrast, morat ćeš tako. Da, da, da. Okej, okay, pa dobro, nismo znali. Nismo znali, možemo... Platan je. Eno piše tamo. Jao... Pa ovo je nevjerovatno. A nalazi se, znači, ispred zgrade? Ispred konaka kneza Miloša. Konaka kneza Miloša, evo tu. I evo ovde piše konak kneza Miloša. Evo, čak se... Princ Miloš. Čak se na engleskom zove London Plane 3. Jao, London Plane 3. Zato što su to poznata... Zato kažem, ja sam videla, ali ovako nešto. Znači, sada ću da snimimo cijelo drvo. Ja ovako u životu nisam videla. Od 1800... Verujem mi da ću ja mislim cijelo video da posjećam ovom drvetu. Posebno. Ovo je nešto fascinantno. Ja nemam reči. Tu da snimim sve što piše. A mnogo su ga, znaš šta, mnogo su ga napisali malo drvem. Znači ovaj platan se nalazi pored Miloševog konaka i je dao zadužbine prostorno, kulturno, istorijske celine Topčider Košutnjak. Ovaj platan je po lepoti i dimenzijama jedan od najvećih i najlepših u Evropi. Predstavlja najznačajniju živu istorijsku i hortikularnu baštinu glavnog grada. Javor listni platan je krupno listopadno drvo koje može da dostigne visinu i do 40 metara, a lišće veličinu do 25 cm. Smatra se da je javor listni platan, hibridna vrsta nastala u Engleskoj 1640. godine, spontanom hibridizacijom između Platanus orientalis i Platanus occidentalis. Tačna starost stabla se ne zna, po predanju platan je zasađen na ovom mestu po želji kneza Miloša Obrenovića u periodu oko 1831. godine kada je sagrađen konak. Postoji drugi podatak koji govori da je 1866. godine za vreme vladavine kneza Mihajla kupljeno 350 sadnica u Beču, a među njima su bile i sadnice platana. Deo sadnica je iste godine zasađen u parku. Nemam reći. Ja sam oduševljen. Znači, ovo je stvarno... Evo, ja ću da se malo pomerim, pa će, molim te, slima i mogu platan. Jer ja to redku priliku imam da mene neko snima. Ne? Jer imam šta mogu da pričam, ali ja sam oduševljena. Stvarno, ovo je nešto što ja stvarno ne mogu da verujem da postoji. Pogledajte na čemu on stoji. Evo, vidite ovdje na čemu stoji. On drži mu grane. Evo, pogledajte ovdje. Ovo je stvarno... Ako me išta u Beogradu fasciniralo, mislim, ja sam tebi toliko zahvalna, ti do pojma nemaš. Ako me išta fasciniralo, znači, to me fasciniralo, evo da pokušam ovdje. I, pogledajte. Pa ja nemam reči, ja sam
oduševljena. Evo pogledajte stablo kako izgleda i kakve su to grane. Kad bi moglo da se pusti drvo, pogledajte ovu granu, ljudi, koliko dugo. Ovo grado, znate šta, da vam kažem nešto, da ovo London ima, on bi od ovog napravio takve atrakcije da bi ceo svijet ovdje dolaze. Ja ne mogu da verujem pogledu. Jer ovo je nešto što ja nemam reći. Mislim, ljudi žive možda tu blizu, a nisu ni svesni tog bogatstva, koliko je to važno da ova država ima, da ovaj grad ima, da... Ja nemam reći, ja sam ostala bukvalno. Pogledaj grana kolika. Stvarno, nevjerovatno. Drži, jer ona bi pala dole i slomila bi se. I evo gore koliko je stavno. Znači na Topčideru pored konaka. Ne za Miloša. Ali nevjerovatno. Hvala najljepše. Ovo sad ću da ga... Može. Bojena. Crkvica i izvor. A ovdje je ulaz u manastir Rakovica. Stanemo. Dobro, mi i obući ćemo, da. Svude je to jako. Pa mora, žene moraju da mišu. Ja sam uzela plavu. Ne, to je suklo. Ovo ti mi i to ti mi. Da, svećam. E, možda kvrdu se važno da moram da sam bilo sve. A kad što moramo opet da sam uvijek? Možete ovo da stavite ovako. A da? Evo, što crveno. A što? To je kultura. Idemo u manastir. Tako mi sad. Češ,
Ja sam morala sve da vidim tamo što imaju, ja sam se ovdje oduševila od ljudi, da li verujete, nalazim se, zahvaljujući mojim predivnim prijateljima, Danilu i Bojani, Bojanina ideja u crkvi Sveta, manastira Rakovica, gdje je sahranjen patrijar Pavle i Vasa Čarapića. Ovo se snimio, da? Ja ne znam ovo marama kako mi to ono mesto. Dobro je, okej. Okay. Nije ni važno, ali ovdje je stvarno prelepo. Ja verujem da ovdje preko leta prvi put stigli da... Mama! Sam čekaj, ovo se snimio, patrijarh srpski Dimitrije. Na tronu je bio 10 godina. Ovo je drugi patrijarh. To je Pavle. Srpski Pavle, od 2014. do 2009. Znači patrijarh Pavle je tu sahranjen sam. Mi nemamo ništa generalno, nego ne neko vodim kod Boboka da tamo da izgovara neke... Pa nisam mogla ni da zamislim da ću biti u prilici da vidim stvarno. Da ću imati prilike da dođem i da... da vidim spomenik patrijarha Pavle. Pitajte, jedno pitajte. Dobro, dobro. Veljko, dođi vam, veći. Jel sveće, a? Da, da, baš sam razmišljala gde idu tamo, nisam znala. Znači sveće se pale... Evo... Okej, okay, super.
Joj, mnogo vam hvala da nije ovo, pa ovo je nešto najlepše što sam doživao. Pa ja sam se oduševila. Jao, Bože, Bože, koje bogatstvo naše zemlje. Pa to je da se čovjek raspadne u svetu sam. Stvarno. Ne mogu da veru. Jo, baš mi je drago da je Bojana voli da ide u kako voli, a? Da. Zvono koliko. Ja vište su davali prilog. Da, da. Milenko Dimitrijević. Smo dobili još jednu ikonu Svetog Nikole, ona je sasvim na kraju, koju je donao iguman manastir Rukumija. Kaže da je kopija jerusalimska i da je ta u Jerusalimu mirotoči. Da, da. Znači, te lekovita i njoj. Svetog Nikola. Sveti Nikola. Sasvim, imamo našu ikonu, imamo njihovu, sad prošla mene u goste. Znači, Presveta Bogorodica, brzo pomoćnice. Brzo pomoćnice. Zato što vidim, ima ih mnogo različitih. Ima, ovo je posebno... U onom manastiru je Troje Ručica, isto sa Svete Gore. Mm. A ovo je skoro dobijeno, prošle godine. Ja sam prvi put iz Londona, prvi put sam ovde. I ja sam čula da ima puno moštiju. Ima moštiju. Evo sad i ovdje moštiju. Ja sam bila na, ja sam bila na Ginu dva puta i to je nešto posebno. Da, sigurno, to je posebno. Sigurno. I evo naravno i ovdje svuda je posebno, ovdje je Sveti Nektar. Ali za mošti Svetog Vladike Nikolaja, našeg Žičkog, i mošti Svetog Prokopija.
Oni se iznose na njihov dan. Na njihov dan. Na Vladika Nikola 3. maja, a Sveti Prokopij 21. juna, odnosno jula. A ove mošti se iznose svake nedelje i čita se akatist, jer je puna crkva ljudi koji žele da prisustvuju. Da. U 11 sati piše kada služba. Svetovne kraje. Ko misli da mu treba i želi i može. Ali nema nijednog sveštenika sada kom bi mogu da nam da blagoslovi ili pomaže nas. Sad da vam kažem. Ja bih volila da neko nas pomaže. Treba. Makar. Treba. E, ne znam, to morate prisustvati liturgiji, liturgiji, pa da onda dobiju bude pomazan. A ovako možete samo porazgovarati. Da. E, ima tu sveštenike kancelarije, ne znam da li ima neko, da li je neko sveštenika. To je dole pravo. Da, a u 3 sata je služba, onda će neko sveštenika biti tu. Hvala najlepše. Znači, Presveta Bogorodica, brzo pomoćnica. U sredini. Presveta Bogorodica. Presveta Bogorodica. Ovo je papuča. A njena papuča? Da. Doneseno. Sveta Nikola, koja je ikona? E, to je ta ikona. Ona je, ona je kopija prave ikone koja mirotoči sad trenutno u Jerusalimu. Da, da, da. I otac Iguman je doneo ovde da bude za manastir. On je duhovnik naši monahinj. Da, da. Hvala najlepša, ovo sam htjela da vidim, jer je, znači, ovo je papuča Presvete Bogorodice. Hvala. Tu se pomolite. Ovo je papuča Presvete Bogorodice iz Jerusalima. A ovo je tamo Sveti Nikola. Sveti Nikola prva, ja. Znači, stopalo Presvete Bogorodice. Hvala.